Dobar dan i dobrodošli u novu neovlašćenu proveru polovnjaka. Danas vam predstavljamo jedan fenomenalan polovnjak do 1000 evra koji nije dobar za početnika, nije dobar za dostavu, nije dobar za gradsku vožnju, ali je crvene boje i vozi ga jedna jako poznata osoba. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Pričamo o Fordu, pričamo o naravno svim onim cheesy forama, šta se vidi iz kosmosa, Fordov otpad, zašto je Ford izmišljen da Opel ne bi bio najgori auto, sve to možete da spakujete zajedno sa forama o Alfa Romeo i da ponesete ovako u koferče na neku slavu ili neku interesantni neki događaj na kome mislite da ćete biti smešni zbog toga što kažete, a zapravo nećete. Zapravo su vam fore izlizane i zapravo vam se, kao i meni, partnerka ili partner smeje tuđim ortakovim forama više nego vašim. Tako da, ajde da počnemo pričamo o kolima. Prva stvar koja mi smeta kod Forda i možda i jedina stvar koja mi smeta kod Forda, pogotovo kad je u pitanju auto iz 2001. godine u kojima su najjači motori, ne ovaj koji je ispod haube, čućete koji, već zapravo neki drugi. Prva stvar koja mi smeta kod Forda i jedina stvar koja mi smeta kod Forda jeste ovaj užasni ključ i užasna plastična poluga, tačnije mali, za malo da kažem kardančić, ali to bi bio pleonazam, jel tako? Na levo prvi ključ, korak na desno drugi korak i dižeš haubu, čekate Dura Tech 1.8, Mazdin motor na plin, normalno, jel te? Ali, bože moj, onda ovo video vratiš. Ovde se nalazi odavde do ovde, tačno, ovde možda vidiš evo, samo sekund, samo trenutak. Možeš da vidiš da se tu pomera kardančić plastični koji kada rikne, a rikne, imaš veliku peripetiju. Šta sam onda u tim slučajima radio? Nalazio sam tanki šraciger, dovoljno dugačak, a dovoljno tanak, da dođe direktno do brave, da mogu da je ja otvorim. To je stvarno nekad bila muka. Drugi razlog jeste razlog zbog kojeg bi ja pitao svakog inženjera koji osmisli ovo, druže, ako ja treba da upalim auto ključem i da vidim kako radi auto, ja to ne mogu da uradim. Ja prvo moram da otključam haubu, ako pukne plastični kardančić, on je od plastike. Ako pukne plastični kardančić, ja ne mogu da otvorim haubu, a mogu da upalim auto. Ili, ako otključam haubu, onda je podignem tu, pa onda dođem ovde, pa onda... Pain in the ass. Pain in the ass, indeed, my brother. So, basically, ajde da pričamo o Mazdinu motoru. Je li pravo auto? Ajde da vidimo. Naravno da jeste. Metal ću ga. Hoćeš da ga ostavimo ovako? Eto ga. That's what she said. Hoćeš da ga ostavim ovako? Neka ga. Ti ću da osjetiš, meni će mogu da znači. Da, upravo tako. Jevigić, ali šta da se radi? Kao i na onom široku... Reni šestak, ali? Da, reni šestak, ne. Kao i na široku, uvek u ovim automobilima, polovnjacima, mora bude zadinuta krpičica ovde ovako. Znači, zbog čega da se vidi nivo ulja. Ček, samo sekund. Nismo otkrili čije auto, pošto smo rekli u uvodnoj špici da je auto nekoga poznan. Od jedne predivne dame. Da li je ulje na maksimumu? Jeste. Kakvo je ulje? Fenomenalno. To je jedina stvar koja je možda dobra na ovom automobilu, Mazdin motor. Znači, šalim se. Naravno, ja obožavam ove Fordove zato što su bukvalno kao onaj T34-85,
jako izdržljivi automobili, trap ne odlazi, auto trpi neverovatna opterećenja i prelazi Boga Oca sa 1.8 TDDI, 2.0 TDDI motorima. Auto je bukvalno nesalomiv i neuništiv. I osim toga što su spakovani motori na neki jako čudan način za velike i male servise, zbog čega bi im prste i ruke... To, jer ne znam zašto, druže, ako imaš prostora da gurneš motor, da ja mogu lepo da uradim ovde veliki servis, doduše ovaj motor na lanac, ali ima neki koji su nezupčasti, što ga bre nekako ne proširiš, ne staviš na neki položaj, skrati ga bre malo, druže bre. Izbaci mu šesti cilindar motor. Ma koji bre šesti cilindar bre? 1800 kubika, benzinac, najveća mana ovog motora, potrošnja. Zbog retention rate-a na svakom klipu nećemo pričati o potrošnji dok ne dođemo do dela o potrošnji. Tako da, petostepeni manuelni menjač koji ne riknjeva plivajući zamajac, nema plin, ima razlozi zbog čega ima plin, jeste povezano s tim koliko troši. Ali, druže moj, naturally aspirated, znači atmosferac... Vezan za drvo. 80 i kusur, 110 konja. 109 konja, a opet nismo pričali... I 12 pataka. I 12 pataka. Možda jedna od neozbiljnijih recenzija večeras je... ovo snimamo dve nedelje pre emitovanja samoga klipa, jer sam ja u ovo vreme već otišao na odmor. Tako da, u suštini, ovo je neki od klipova koji radimo onako što se kaže... U... Koliko je sad sati? Koliko je sad sati? 23.08, u srcu te nosim. Ele, da se vratimo na kola, da ne bi već počeli sebi komentari. Mirko nam priča svoju životnu priču, ne priča nam ništa o kolima. Druže, ovaj auto košta 1000 evra na oglasu. Ne može se broda već godinu i po dana. Za grad nije, matori. Limuzinčina 7 cm kraća od Škode koja je isto godište, 2001. Znači, previše je dugačak da bi bio mali gradski auto, previše troši da bi bio mali, veliki ekonomični auto. Gepek mu je možda veći nego od Octavije. Kraći od Octavije 7 cm, što nekome nekad mnogo znači, ali generalno... generalno auto za 100 evra, nisam vam rekli čije. Ivan Lekić, japanska dama, dami i gospodo, ustupio nam je ovaj njegov prelep automobil. I ne mogu da vam objasnim koliko sam zahvalan čovjeku koji dozveze auto 11 sati da bi mi snimali recenziju, iako ima probnu dozvolu, iako... Če dostanem. Dok vi ovo gledate, ja ga raskrinkavam. Zašto te, Lekiću, raskrinkavam? Zbog pitanja u live-u, da li voziš motor, je li dalje na divljaka? Idemo dalje. Se diže ovo? Da. Ako još jednom kažem that's what she said, bit će onako baš, da. Plinski uređaj i plinska boca zakačena, jel te znači, pored toga što nije ekonomičan, pored toga što nije mali gradski auto, moraš da radiš duple servise, jedno održavanje za mehaniku, jedno održavanje za plin, opa, imaš i reatest plina, zamenu boce, zamenu instalacije koja ti upada u cenu automobila do 1000 evra. Zašto je ovaj auto zapravo dobar? Da li ima česti kvarova? Nema, zaista, verujte, ovi automobili Ford, ovih generacija do 2001. druge, nema ni kvarova, nema ničega, to su automobili. Znači, najbitnija stvar cele ove priče, kada batalimo šalu, šala, kad šala ode, najbitnija stvar, ovi automobili su zaista neuništivi. Ja nemam loše iskustva sa Fordovim automobilima. Sa Mazdinim motorima. Sa Mazdinim i sa 1.8 TDCi. Elektronika zna nekada brljavi da prijavljaju senzor greške, senzor položaja bregaste, senzor položaja radilice. Sve te stvari se manje više reše. Da li im ispadaju klipovi, klipnjače, krive, da li... Znači ništa, automobili su jako dobri, jako pouzdani, pala im je cena, izgubili su interesovanje. Ali kako ne kupiti auto od Ivana Lekića, japanske dame F1 slike? Za 1200. Za 1200. Moj procenat. 300. Moj procenat 300. Kako ne kupiti auto od jednog ljubitelja, pasionato, konosoar? On je... Kako ne kupiti auto od takvog čoveka? Znaš, ipak
nekada ne prodaješ auto, prodaješ priču. To vidimo po opisima oglasa koje ljudi daju za svoje automobile. Živo mi interesuje koji je opis ovog automobila. Nov. Idealan za šta? Znači, šta gledamo prilikom kupovine ovog polovnjaka? Manje više, ništa. Trago i curenje antifriza, trago i curenje ulja, ali ovaj motor je na lanac, preći će milion kilometara, ubiće, neće trepnuti. Trapovi na Fordu su nešto što ljudi... Znaš one fore na početku kad sam pričao Fordov otpad, ovo ono. Aj samo da uporedimo koliko često odlaze trapovi na Alfi, koliko odlaze na Fordu iz ovih godina i matematika je prosta. Nema crva. Ništa od ništa je ništa. Veliki servis podrazumeva peka, razvod, pumpu za vodu i te stvari ljudi pređu pod 180.000 na Fordu sa pumpom za vodu fabričkom. Oprugama fabričkim, znači trapovima fabričkim, menjaju se kočnice, mali servis, džene i šamaraj, svećice, kablovi, ako bude neko trokiranje, najčešće ovi kablovi prave problem, kupiš svecu, zamen, leben, kenen, sve zajedno kupiš od kablova, rešiš stvar, završiš priču, teraj dalje. Znači, jako pouzdani, jako dobri automobili, šalu na stranu. E, sad smo kod još jedne dobre stvari ovih automobila. Jako bitna stvar. Ako si slučajno ključ od automobila ostavio ovde negdje i zalupio haubu, nek ti je sam Bog u pomoći. Ključ je ovde. Automobil. Cene. Prava sitnica. Halo Bing, kako brat? Mali servis. Ne preko 50 evra. Veliki servis, peka, razvod, pumpa vode, ne preko 200 evra. Kompletne kočnice, ne preko 200 evra takođe. Set kvačila od 100 do 150 evra. Plivući zamajac nema, benzinski atmosferac. Svećice su džaba, po 300 dinara je svećica, malte ne 2 evra svećica, šamara i to je da riknjivala 5000 km, isplati se. Registracija je 270 evra, ali naravno za cene moramo da vam kažemo, proverite na autohub.rs gde možete imati i uvid u to da određeni autodelovi mogu koštati i više i manje u odnosu na proizvođače, ali je svako kao autohub najbolji odnos cene i kvaliteta i najbolja ponuda. Registraciju smo rekli, sve stvari smo rekli, cenu automobila na tržištu smo rekli, potrošnja. Pošto je ovo Lekićev auto i pošto on prisutuje u ovom snimanju... Ovoj auto ti je neko već ubio. Šta je, ostao ključ u haubi? Upravo smo primili, da, pa o tome pričam, evo u toku klipa. Potrošnja. 12 litara... Letnji period. 12 litara benzina, 14 litara plina. Zimski period. 14 litara benzina, 16 litara plina. Bukvalno, Lekić bi volao da bude trkač u ovom autu, ali kad god zabode gas, izlaze metalni apoeni od 20 dinara, kao na Soniku. Bling, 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 kroz auspuh. Ovo ne treba da vas odvrati od kupovine. Ne. Jeste vi neki čovjek kome će neko reći koliko ćete vi trošiti? Neće vama nikom govoriti kakav ćete vi auto voziti i koliko će on trošiti. Jel crven? Jeste. Jel može onaj lik na G klasu da troši 25-30 litra? Može. Zapamtite, niko vama neće govoriti šta ćete vi da kupite. Ovo je auto za vas. Ja nemam procenat od prodaje. Ajde pričamo o gumama. Kad smo kod pneumatika, da ne kažem guma, svakako u premium brendu preporučujemo Continental Winter Contact TS 870 po ceni od nekih 115 evra. I naravno naj... Postoje automobili na koje ne smete sesti. Ovo nije jedan od njih. Da li je to prednost ili mana? Odlučite sami. Sve u svemu, meni ovaj automobil top, da li bi ga vozio? Da, u cijelom ovom bespuću, da li sam iskoristio pravi termin, nije ni bitno.
U cijelom ovom bespuću traženja automobila za sebe, ovo je auto za od tačke A do tačke B do 1000 evra, koji realno ispunjava sve kriterijume jednog automobila. Kako god da je to rečenica koju sam zastavio, ispunjava sve kriterijume jednog automobila. Jel ima krov? Jel kisne? Jel kisneš bre? Ne kisneš. Znači, dobar je. Ja i mi smo počeli, mi smo ko narod počeli, brate, da fantaziramo. Jao, jel ima dualnu klimu, trozonsku klimu, jel ima parking senzore 360, jel ima kameru? Nema, brate, mili. Ima, brate, crvene boje. I lepi auto. Eto. Možda zato i partneri međusobno žene ne mogu nađu muškarci, muškarci žene, zašto su probajljivi? Pa, da li je ovo, da li ima love, da li ovo, da li ovo, pa nemoj ni ti sada gledaš. Ni obrnuto muškarci. Sada završena ocena moja od 1 do 5, čista petica, Ford, odličan auto, za svaku preporuku. Japanski motor. Japanski motor unutra. Nemojte zameriti ako u moru klipova neovlašćenih provera polovnjaka vidite klip koji vam je malo manje ozbiljan od svih onih ostalih. Imajte na umu da smo i mi ljudi i da ne možemo non stop da budemo... Dobar dan i dobrodošli još jednu neolačnu provjeru polovnjaka. Danas vam predstavljamo Forda Mondea. Glej, ja mislim... 182. Morate da imate na umu da dobijate od mene deo mene u svakom klipu, od Bokija deo Bokija u svakom klipu. Doduše, ne birate koji ćete deo dobiti od svakoga od nas, ali generalno se trudimo da to bude srce, duša, telo. To samo izbjeglice mogu. Samo izbjeglice mogu. Eto, sad se nisam inače, da ne kažem, by the way, šalio. Mi svakim mojim klipom delimo deo naše energije sa vama. I ne vjerujem da sigurno postoje kreatori na YouTube-u, da ne kažem YouTuberi, koji šamaraju taj kontent. Idemo, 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 šamara, idemo, koliko ovo, koliko ide rating, ovo, ono. Druže, mi radimo, pričamo kola, zezamo se, uživamo s vama. Da li je Ford dobar auto, procenite sami. Rekli smo prednosti, rekli smo mane, rekli smo cene, rekli smo šta treba gledati prilikom kupovine. Auto do 1000 evra, buraz, telefoni koštaju skuplje. Znači, tu nema šta, ono, znači, šamaraj, peglaj, kupuj, idemo dalje. Jel ti se ne sviđa, prodaj ga za 1000 evra opet i kupi neki drugi za 1000 evra. Eto, menjaj ko čarape. Ne moraš ni da prenosiš vlasništvo, reci liku da si dobar i da nećeš da napraviš nikakav prekršaj. Kao i u svakom klipu do sad, like, share i subscribe. Vidimo se u nekom sljedećem koji će možda biti malo ozbiljniji. Ćao!